ako krenemo da rekapitulaciju vršimo šta smo sve uradili, pa jesmo osnovali sajam peglanih kobasica. Tako je. Jesmo doneli odluku o podršku starim zanatima. Jesmo doneli odluku o podršku ženskom preduzetništvu. Jel imamo program reintegracije, jel imamo program helpa, jer pravimo festival sira, jer smo napravili turističku organizaciju koja nastupa po sajmovima, jer smo povećali broj turista sa registrovanim noćenjem od 4000 na 100.000 prošle godine, jer smo uradili planinarski dom Dojkinci, jer smo kupili planinarski dom Vrelo, jer smo napravili projekat za rekonstrukciju i tvrđave koju smo delimično realizovali i ići ćemo u drugu fazu i pijace. Trenutno se rekonstruiše Guševica, otvorili smo česmu Natalija, uradili mnogo, mnogo, mnogo toga, podržali Jagnjijadu. Evo, iz glave sam pokušao da se setim šta smo sve uradili da bi ljudima vratili i veru u naš kraj i da bi neke vrednosti koje su ranije bile na pijedestalu ponovo vratili tu, jer podržavamo Ćilim, jer smo dobili geografsku oznaku porekla za kačkavalj, Ćilim i peglanu kobasicu, jer smo tkali Ćilim za Hilandar i nosit ćemo te Ćilime u Hilandaru. Pa sve smo to uradili da bi ove stare vrednosti vratili na pravo mesto. Ima li ga, tu ga nema u projektima, imate li negde u vašoj ideji, pitajte stare ljude, komšije, Sarlah? Sarlah, pa evo dalje, koliko smo novca uložili u rekonstrukciju Ikea? I stalno ima novo i novo. Niko nema čarobni štapić. Da imamo čarobni štapić, Pirot bi pretvorili u najlepši grad na svetu. Dobro, govorite mi novo. Pa imamo, naravno, na umu i Sarlah, ali polako. Dakle, ajde prvo da dođemo do Sarlaha. Uradili smo Ikea, pa smo došli do tvrđave, pa smo uradili park ispred tvrđave, pa sad rekonstruišemo tvrđavu, pa ćemo doći do Sarlaha. I na Sarlahu smo čak i uredili neke pešačke staze. Nije da nismo, ali treba to mnogo bolje iskoristiti. Nema struje. Nema to, treba to mnogo bolje iskoristiti. Onda će neko da kaže, ajmo da krenemo ka Bastavskom kamenu. Pa evo, još jedno sam se setio, 300 km staza smo mi označili i renovirali turističkih staza. Istakli smo i Dupni kamen, i Kozji kamen, i Nove Vidikovce, i tako dalje, i tako dalje. Svega toga nije bilo. I ja zaista molim ljude kad kažu nešto i istaknu problem, da se svega ovoga sete, što je sve urađeno. Olako pristupamo mnogim stvarima koje smo uradili. I da se vratim na pitanje vaše gledalce, slušalce, kogod je to pitao, istakne nešto kao šta je sa starim obećanjima. Ako sam na nešto ponosan i ako ja mislim da na nešto čovek može da mi da priznanje da sam najveći deo svojih obećanja, neću da kažem 100%, jer to nikad ne možete, ali najveći deo, preko 90% svojih obećanja izvršio. Kad god sam nešto obećao, pre ili kasnije u roku godinu, dve dana, tri, ja to i izvršim. Uz naravnu podršku mojih saradnika, pa kroz to morate da obezbedite podršku skupštine, podršku gradskog veća, da to budžetirate u onom što smo rekli budžetu, da izdvojite novac, da uredite projektnu dokumentaciju, da rešite imovinske odnose i da nešto uradite. Dakle, ljudi moraju da znaju ovakvu kompleksnu priču. Onaj deo koji možda nemate vremena da osetite, ja nažalost idem, jako je bitno da nam bude lepše okolo. Bio sam prošle subote, to je ovako na onom kolovozu ljudi prodaju dole. Bio sam na Bavljaku, dole na zemlji prodaju. Gradošničku reku prelazim svaki dan, sva je u kolovozu. Uvijek si imate ljudi koji žele da prodaju mimo mesta za prodaju na podu ili asfaltu. Nažalost je tako. Možemo da ih uklonimo. Da, sve mi jasno. Jer su nam... Ali ajde da pravimo bolje. Ne možemo da pravimo. Pijaca ružno izgleda. Nenade. Veliki deo tezgi na pijaci nije zakupljen. Znači, neće čovek koji došao sa sela da prodaje na tezgi ili treba da plati kvitu, ne znam koliko dinara, 200 dinara ili već koliko, hoće na parčetu asfalta. A iza njega ostane gomila džubreta koju neko treba da pokupi. Kad se oni sklone, na parku, u Tijabari, na ovim ulicama, dolazi komunalac da to čisti. I ja sam ponosan na to kako je grad čisti. Uvek imate balans i problem. Napravite... Pa dobro, da nije Neša Đorđević i komunalac, Kej bi bio u korovu, jer ovi iz Niša neće da održavaju. Pogledajte gradošnička reka. Zato smo ga uzeli da ga mi održavamo. Da, ali onda... Sad ja ću vas da učim šta će da im kažete. Ljudi, to održavanje košta, bre. Svakodnevno košenje Keja
Košta. Košta. Pa, to treba da radi vodoprivreda, ali to je u centru grada, u srcu grada i mi smo rekli, ok, kad vi to ne radite, mi ćemo da radite... Zovite ih telefonom. Zovemo ih telefonom i šta? Nemamo para i gotovo. Imao je još 1000 takvih rekla. Rekli su mi to. Ha! Dobro, samo mi kratko... Ajde, ne... vas nešto pitam. Evo, jutro sam šetao Keo. Ajde. Od vrtića Neven do Železničkog mosta dole Kosina. Znate koliko je ljudi ispred svog dvorišta u Kosinu? Samo 3. Ja ih slikam ovde na ovoj tijabrsku stranu. Hajmo svi da uradimo nešto. Tako je. Ako ste okosili svoje dvorište, ajde ljudi okosite 20 kvadrata ispred svog dvorišta zbog vas. A onda će nam sve biti lepo. A hoćemo da budemo uređena zemlja. Znate kako Englezi održavaju travnjaki? Dođe komunalac pa okosi ispred njegovog dvorišta, ali mu naplati. Jel mi to hoćemo? To bi bilo već od strane opozicije, naplaćujete narodu i tako dalje i tako dalje. Evo ja pozivam ljude da na svom delu ispred svog dvorišta okose i pomognu nam malo da bolje izgleda grad.